Dragi moji, večera sa nama i Milanče Radosavljević, do duše neće se pojaviti u takmičarskom delu, ali će se zato pojaviti u revijalnom. Milanče, dobroveče i dobrodošao na 6. Lirin festival. Dobroveče i bolje vas našao. Kažite mi, kako se osjećate ovde u Centru za kulturu Rakovici? Dobro, dobro se osjećam. Ja sam i sinoć peo ovde u Domu kulture humanitarni koncert za jedno dete. I večeras opet, drugo večer kako sam u domu. Znači, malo te ne domaćinstvo ovde, jel? Pa rekao sam im da mi nađu stan negde preko puta, garsonjeru, da. Kažite mi, ima li čega novo kod vas što se tiče novih pesama? Nisam ništa pravio, sad, evo malo pre sam pregovarao tu da snimamo nešto, stavimo na YouTube, pa nek se okreće malo i tako. Napravit ću nešto. Nije problem napraviti pesmu, nema tako, nemam tako neki dobar tekst da. Znači, to je glavni razlog što... Bez dobrog teksta nemoj počinjati džabe, to je osnov. Kažite mi, šta mislite o Lirinom festivalu? Pa oni su dobro bore, oni uredno imaju dobre pevače i to je i njihov je najjači festival od svih. Trenutno najjači, ili tako? Jeste, najjači Lirin i tu su i najbolji tekstopisci. Možemo li sledeće godine da očekujemo vas u nekom takmičarskom delu sa nekom lepom pesmom? Ja da se takmičim, mislim, nema svrhe. Ja večera sam kao gost i tako, čujem da neko priznanje za životno delo i tako to, ja sam svoje otpevao, neka pevaju ova deca. Pa u svakom slučaju zaslužili ste. Pa dobro, to tako vi mislite, ja. Ja u svakom slučaju mislim da vama nisu potrebna takmičenja da biste se takmičili, ali siguran sam da publika to od vas očekuje i da želi da vas čuje. Pa nadam se da publika je uvek uz mene, ali ja se odavno ne dokazujem, ja otkazujem polako. Nadam se da nećete skoro otkazati, siguran sam da nećete. Želim vam lepo i prijatno veče i drago mi je što ste se videli i popričali. Vama sve najbolje, puno sreće, hvala vam što ste me se setili. Veliki pozdrav za vaše gledalce. Hvala puno.